kao što znate, ja sam ranije bio takođe poslanik u dva mandata ispred Demokratske stranke, tako da sa ova načela što se tiče Demokratske stranke i Zajedno za Srbiju su tako reći ista, zalažemo se za bolju Srbiju, za bolje opštine, za bolje gradove u Srbiji, tako da program nam je identičan i tu nije bilo problema da se složimo oko zajedničkog nastupa na republičkim izborima. Očekujem da će građani dati podršku Demokratskoj stranci, takođe i koaliciji ovde Zajedno za Srbiju, Demokratska stranka, i da će ostvariti dobre rezultate i na lokalu i na republičkom nivou. Što toga tiče, mislim da su građani svesni kako danas žive, kako kažu ono pobedite na novčaniku i vidjet ćete da li se dobro živi. Taj slogan želimo da živimo sada i odmah, što se tiče i mladih i situacije koju imamo, da radnici jedva mogu da sa svojom zaradom da elementarno prežive, a penzioneri su danas u situaciji da moraju da se odreknu ili lekova ili hrane. Tako da očekujem da građani više neće nasesti na politiku. Biće bolje za 6 meseci, biće do kraja godine, biće do 2016. Sada se taj rok produžava do 2020. Mislim da Srbija ne može više čekati.